Vas dvojica zajedno nešto niste baš nastupali u Zabavi miliona, koliko se ja sećam, pogotovo ne uživo. Mislim da je ovo zgodna prilika za jednu premijeru. Pa ja mislim da je konačno to, konačno ćemo to odradimo, znači kvalitet pobeđuje sve, hajmo. Ajde. Evo je na playback. Da. Jel, možemo da organizujemo? Fantastično. Da. Super. A imaš neke želje od svojim ljudima koji te vole i koji te ne vole, dušmanima posebno za ovu godinu? Kako da ne, želim svim ljudima dobre volje, puno sreće, puno zdravlja, normalno puno para. Lepa želja. Nemoj da dobacuješ, nešto je bezobrazno reći. Pazi, ovako, ovde je jedan... Nema smisla. Ja crveni. Pa dobro, nema veze. Ovde je pet muškaraca i jedna dama. A ipak nek dama počne pesmu, muškarci će prihvatiti. Ja nisam za pevanje, ali ako moram... Ja, pa ti si za igranje. Da. Ali, znaš što, ja ne mogu bez love da pevam. Znaš, nemam inspiraciju, pa ako mi neko baci neku hiljadarku... Pošto nema problema. Ja nisam pevao novu godinu, tako da... Dobro, nema veze. Pošto niko nema love, morat ćeš da pevaš. Da se ne ljute, gledaoci... Za njih je besplatno. Kako? Za njih je besplatno. Izvolite. To sam htjela da kažem. Hvala vam. Ali čija prula, volim šo... Ma nema šanse. Zašto nam ti nećeš Nino pedati večeras uživo? Mnogi će biti razočarani i mnoge. Dobro večer svima, sretna vam nova godina od srca, puno sreće, puno para, puno ljubavi i tako dalje. Ovako, zašto neću pevati, ja sam bio u Beču, u restoranu Ramada, bilo je zaista fantastično, a to je jedno mesto gde se treba zaista puno raditi, znači nije bilo dva bloka, nego je bilo tri noći pevanja do 6 ujutru, tako da ja sve što sam imao da kažem pesmom, ja sam rekao toj publici i hvala im još jedno što su došli tako velikom broju tamo, a za uživo ćemo se povrniti neki drugi put. I onda će da bude to prava stvar. Ne ide. Ništa, morat ćemo da se pomognemo malo jednim snimkom.